Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi vlog iz Njujorka. Malo sam se razdrala pored sa ljudi, okej? Okay? Ali evo smo na aerodromu, krećemo za 2 sata na putovanje i snova da znali vidite naše uzbuđenje preko kamere. Ali smo presrećni! I smrznuti isto. Ubuđenu, da. Uglavnom krećemo na životno putovanje. Ja mislim da nikada se nisam radovala na nekom putovanju ovoliko. Čak i prošli put kada smo išli u Njujork nisam toliko, zato što sad je ono novogodišnja sezona i znamo da je Njujork poznat po tome. Tako da sam ja skinula sve novogodišnje Njujork filmove, tipa Home Alone, Dash and Lily, sve te neke kao Christmasy. I da, uglavnom stiže nam bus. Ukrcavamo se u njega i idemo da stavljamo kofere na aerodromu. Parkirali smo se na ovom parkingu koji je malo dalje, onda moramo busom do aerodroma. Ju, stigo. Ja kad poziram sa autobusom. Inače ljudi, ja samo gledam koje kadrove Stefan snima i palim kameru i kopiram ga zato što on mnogo dobro snima vlogove. I onda ja bukvalno samo upalim, kad on upali imam isto dobar vlog zato što on već krekovao kod. A ja sam kao pravo nisam ni gledala gdje idemo. Da je uopšte? Ne znam gdje onaj ekran, malo su renovirali aerodrom, ne znam koliko vidjeti za mene i onda sam nekako kao prvi put da sam ovdje. Evo ga, posljednji naš. Pravila sam prezentaciju u kojoj sam jasno objasnila Stefanu zašto mora da me sluša na koje mjesto u Njujorku da idemo. Tako da ja ću vam ostaviti tu negde prezentaciju da vi vidite bolje. Poslat ću ti PDF verziju na mail, ne brini. Jana, Stefan, trip, mene. Gde se treba da idemo u New York City i zašto treba da me slušaš? Okay. Rockefeller, klizanje. Znamo da svako ko hoćeš, malo je skupo, ali vredi. Okay. E, dolazimo do problema. Rocket's Christmas Show. Sigurno ovo zvuči house loše, ali je zapravo najbolji novogodišnji show u New Yorku koji se održava u najvećem pozorištu na svijetu, što slažemo impresivno videti. I se, ovdje ne radi mi video, ali to je bio video po predstave. I od termina od 60 do 100 dolara, jako okay. Dobro. Veruj mi, vredi, molim te. Central Park klizanje, kažu jeftinije od Rockefeller, oko 20 dolara, pa ako nas put nanese 100 dolara. 100 dolara, da, upravo si. Poznata prodavnica igračaka iz Home Alone. Što tu postoji? Da, blizu je pa zato, bukvalno 2 minuta peške da ti izlaži ta Rocket Feller. Okej, okay, ima smisla. Razlog, molim te, baš mi se ide. Plaza Hotel. Plaza Hotel. Ovo je nešto nam se uzbi. Zamisli, odemo unutra na čaj ili toplu čokoladu, može da se rezerviše, reci ako si za, rezervišem odmah. Znam da zvuči dosadno, ali unutra je sigurno baš lepo okićeno i da se ugrajamo, plus je blizu Apple Store-a, ti to voliš. E, ovo mi je greška, izvini. Nemoj da plaza ispašta zbog greške. Brand Park, tu smo bili, pita se što opet. Iskoristi svoje lepe oči i vidi sliku desno, prelepo je Christmas. Christmas? Ovo, prezlatko, Christmas. Iskoristi svoje oči. Iskoristi svoje oči, da, prelepo, prelepo. Da smo tamo biše jeli one wafle. Da. Union Square Park. Realno lav... Imam i razlog. Realno lav, sve što je besplatno treba iskoristiti, kao i ovaj park. Ono što nije besplatno je ova radnja ispod. Najpoznatija pekar u New York City koja odmah pored. Njam. Tako možeš da jedeš. Okay. Pitaš se zbog čega još jedan park market. Mnogo je lepo, imamo 10 dana, imamo vremena da posjetimo sve što nam srce zaželi. Naprimjer, ovo mi baš srce želi. Sax light show. Kako si slatka? Održava se na 10 minuta na 5. aveni i taman zastanemo i pogledamo, kažu da je ovo slatko. Okay. Pronašla sam baš mnogo rooftop barova sa nestvarnim pogledom, to uvek stoji kao opcija uveče. Samo reci i vadim listu od njih 30. Okay. Wall Street, nema šta da kažem za ovo, moramo vidjeti ovaj put, možda čak i ujutru da odemo kad je zauzeto, također kažu da je nestvarno dekorisano. Da ponovimo, Brooklyn Bridge, Central Park, B&H Photo. Ići ću svaki dan u B&H Photo, a ako hoćeš da se odužiš, evo ideje. Brooklyn Heights. Jo. To da se odužiš. To je komšilu koji je nenormalno okićem, komšija se takmiče ko će imati bolju jelku. Wow, to s kuću. Ja sam napisala jelku. Kuću. Aha. Ujedno neka to bude inspo kako će izgledati naša kuća. Random kategorija. Nagurat ću sve u jedan slajd jer sam se umorila. Što se neće desiti sa tobom u New York City posle svih ovih lokacija, ne brini.
Šetnjam pored Macy's radnje jer ukras je van serijski, možda opet Friends Building zbog Matthew Perry, Sarah Jessica Parker apartment ako ostane vremena. Hvala na pažnji, nadam se da ćete me poslušati i srećni praznik. Preslatko. Sa svime se slažem. Stvarno? Ja sam mislila da ćeš da imaš zamjerku. Ne, nemam ni jednu zamjerku. Znaš kako sam, iskoro sam baš imala tremu kad sam prezentovala. Bukvalno sam presmešna bila. Mi je baš bilo bitno i uspjelo. Bukvalno si presmešna. Super, onda ćemo redom da krenemo od večeras pa dok ne stignemo. Čim stignemo, idemo na redu. Da. Eto, to je moja prezentacija. Nadam se da ćeš uživati u šetnji sa mnom 20 km na dan obavezno. Ne, ova prezentacija je bila savršena i može svakog da natera na zlo. Radila sam je sad vremena. Presud, mogu si zlo, ja znam. Češ PDF kopiju na mail? Može. Poslijem ću ti faksom. Prekini, to je moj. Daš malo sam. Ja kad pitam, hoćeš da idem da ti kupim i idem ja. Ne, kad sam došla, cijelo mi je pojel. Novo. Sam je kameru na putu do aerodroma i sad snimam telefonom, baš mi je bilo žao. Baš sam se smorila da ono kamer raspoloženje palo jer realno i skupa je kamera i snima vlogmas, nema sad za New York kameru, bla bla bla. Tako da mnogo problema je bila. Donirajte, molim. Za novo objektiv. Da, možete... Samo sam objektiv, nisam kamera dobro. Da, nego... Bukvalno koliko mrvo tvoje kosi od mene. Ozbiljno. Sad kad sam jela. Uglavnom da, vidjet ćemo kad odemo u New York da nađemo neki servis odmah prvi dan da bi se što pre to popravilo. Ušit ćemo za jedno sat vremena u avion i to je to, posle 10 sati putujemo, toliko trajala je do New Yorka. Sad moram sve da vratim ovo. Kud sam vam pokazivala. Što mi nešto... Vena. Gledaj što mi vena iskočilo. Sad bih nešto pričala pošto je lepo svetlo. Ja ono ovdje. Ponela sam knjigu, ajde da napravimo opkladu koliko ću stranica pročitati u avionu. Šta ti kažeš? A ne, pa ajde, realno. Dve. Ja iskreno mislim da ću 36. A sad kao namjerno pročitam 36 da bi bilo upravo. Vi šta mislite? Dobro, ovo ću da isečem mnogo dosadno. Koga briga bre, koliko ću da pročitam stranica. Meni je baš bilo zanimljivo, cao segment. Stvarno, onda možda ostavim. Ušli smo u avion, dobili smo sve, znači tu je meni. Paradajz, krastava, salata. Junajći gulaš. Piletina ili pasta? Uuu, šta će ti izabera? Desert pita sa višnjama. Drugi obrok, sandvič. Vidjet ćemo. Užina grickavice. Neka nam je Bogu pomoći. Avion je prazan inače, tako da moći ćemo ovdje da se raširimo. Mislim, neću snimam ljude, ali kao bukvalno prazno skroz. Da poletimo pa ćemo da spavamo. Bukvalno, ne vidim se ja do New York. Evo nas na JFK-u, sletali smo na aerodrom, uzeli smo kofere, oblačimo se i idemo najverovatnije metrom do hotela. Da ćemo se snaći, sigurno hoćemo, prošli put smo išli Uberom, tako da malo sve drugačije, ali šta je avantura? Inače kod nas je u Srbiji 2-3 ujutru, kada smo baš pospani i ne znam kako će se vršiti ovaj dan, ali možemo i bitno da smo stigli. Došli smo u voz, menjamo tri prevoza da stignemo do Manhattana, tako da vidjet ćemo da ćemo se izgubiti, nam se ne većemo, malo smo umorni, ali to neće utjecati na našu organizaciju, nadamo se. Vidi, piše u sekundama za koliko stiže. 22 sekunde, 21 sekunda. Bukvalno u sekundama, jevo ga, stvarno. Ja sam šokirana. Uglavnom, uzeli smo karte, na kraju smo se snašli. Nije iskreno lako, ali nije bilo nikad najteže. Mislim da smo mi više umorni, pa nam je onda sve malo komplikovanije. Ulazimo ovdje i izlazimo direkt na Manhattan, tako da čujemo se. Mi smo sad u Jamajci, tako se zove naselje. Moram da kažem jednu stvar, znači sad smo u metrou i prolazimo pored stambenih zgrada gdje žive ljudi, ovo još nije Manhattan, nego bukvalno kao ono, gdje žive normalni ljudi, kažem, u Manhattanu žive najčešteno baš bogataši i ima dosta turista i svega, gdje žive bukvalno normalni ljudi. I svaka kuća, svaki stan dekorisan, ja sam šokirana, mi bukvalno prolazimo ono pored zgrada koji imaju 5-6 spratova i ovako brzo gledam pošto brzo ide voz i svaki prozorčić ima jelku, ima lampice, znači baš onako festiv. Ljudi, znači ja ne znam gdje smo, mi je ovaj četvrti lift u koji smo ušli, strašno. Ali trebalo bi... Trebalo bi da izađemo na 47. i to je to. Okej, ljudi, žmorim, stigli smo.
Ok, mislim ovdje samo kao construction. Da, bukvalno ono što bi bilo prvo da čeka jeste neko gradilište. Samo da izađemo iz ovog tunela, iz ovog gradilišta i vidjet ćemo pravi grad. Ali čujem sirene, tako da... Ne! Ne, ovo da... Nela, ovo New York. Ja, da, ja ne mogu! Neće suze da krene! Ti si preseća, ja mislim. Ja ne verujem, znaš? Proki stigli smo. Što te da radimo, samo znam da smo na 27 Avenue. Padi čovjek. Before it's answered you. Što je bilo? Pa, samo je pao. A evo, ali pa je čovjek i svi su došli da mu pomognu. Mi smo mislili da u New Yorku niko nikom ne bi pomogao, a oko njega svi mu pomažu. Tako da, predrasu da se tu. Zvanično smo stigli, ja vas stavljam u džep da bismo mogli da gledamo navigaciju i da stignemo do hotela koji je na 5 minuta peške odavde. Stigli smo! Ljudi, mi idemo peške prema našem hotelu i prolazimo, kažem Stefanu, ovo je hotel od Chuck Bassa. Love, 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 brzo, vidi tamo, vidi. Kažem ja Stefanu, ovo je hotel od Chuck Bassa sigurno. I mi dođemo kad ono jeste. Moram da uđem samo da kažem da sam bila, evo. Tako, kročila sam tu. Tako da, ko je gledao Gossip Girl zna. Ja, stvarno, ljudi, baš je prekrasio, baš je. Ljudi, bukvalno random ulica savršena, znači ja ne znam, ovaj grad je izmišljen, nacrtan je bukvalno. Ovaj grad mi je kao da smo oni kugli, Snow Globe, znaš? Da, da. Ali novogodišnje, kao da si ušao unutra i sad nekoga mučka i tu smo i posle ćemo da izađemo odatle. Evo da vidite kako izgleda naša soba, mnogo je veća nego posljednji put, ima prelep pogled, ali ću to da vam pokažem sutra. I tamo je WC koji je jako malo i to ću vam pokazati u nekom drugom vlogu, pošto sad žurimo da večeramo. Ono što mi je presmišno jeste što je ovo nekada bila zgrada, mislim izgleda mi kao apartment building, ako znate njihove zgrade, ako gledate vlogove youtubera ili serije, filmove, znate da njihove stvarno zgrade izgledaju ovako. Tako da mislim da su oni tu neku zgradu pretvorili u hotel i sad je to hotel. Da napunim sam. Hvala ti. Moram da kažem da mi je pomfrit u Meku nikad lepši, zato što je zagoreo. I znam tako kako krispi nekako, vidite, skroz izgoreo. Ljudi, da završim ovaj vlog, sutra vas čeka novi jer u Njurku izbacujem daily, bukvalo pa neki moj fake vlogmas. Idemo da spavamo jer je u Srbiji, ja sam rekla to 50 puta. Ali 50 puta sam te rekla. Pola 5 ili koliko već, tako da mi smo i dalje po srpskom vremenu, iako kod njih nije toliko kasno. Sutra se budimo i počinjemo novi vlog, oficijalno prvi vlog iz Njujorka. Tako da ljubim vas puno i laku noć!